Zainteresovani mogu aplicirati na konkurs za dugoročne kredite za investiciona ulaganja, trajna obrtna sredstva, razvoj turizma, investicije u poljoprivredi u okviru IPARD programa, kao i kratkoročne kredite za obrtna sredstva i dugoročne kredite za poljoprivredu, ali i konkurs za kupovinu poljoprivrednog zemljišta i nabavku nove mehanizacije. Bavim se isključivo proizvodnjom poljoprivredne mehanizacije, tako da pojedini moji kupci su aplicirali koji imaju svoja gazdinstva kod razvojnog fonda i oni su im izašli u susret, pa ja se nadam da posle ove večeri možda ja budem te sreće, ali stvarno trebala bi mi neka mašina za proizvodnju. Uvek je oprema bitna kao takva, danas u svetu je to dosta brzo se ta oprema menja, osobito u moje delatnosti, ja se bavim brizganjem plastike, to je specifična delatnost gde oprema uvek je zastarela i svake dve godine možete obnavljati opremu. Povoljni uslovi kreditnih linija zasnivaju se na fiksnoj kamatnoj stopi od 1-3%, na godišnjem nivou, a period otplate 7 godina sa periodom mirovanja od 2 godine. Kreditne linije koje razvojni fond ima raspisane se odnose pre svega na investicije, kada pričamo o pravnicima i preduzetnicima, ali i za obrtna sredstva, kako na dugi rok, tako i na kratak rok. Ove godine dve kreditne linije namenjene su pravnim licima, preduzetnicima i poljoprivrednim gazdinstvima, linija koja prati IPARD program i razvoj turizma. Klijent mora da ne sme da ima dospelih neizmirenih obaveza kod nas u fondu, znači može imati neki kredit u korišćenju, ali je bitno da svoje obaveze redovno servisira. Zatim ne sme da ima dospele neizmirene obaveze prema pokrajini po kreditima koje je odobrio nekadašnji fond za razvoj i da nema dospele neizmirene obaveze po osnovu javnih prihoda. Kada pričamo o pravnim licima i preduzetnicima koji apliciraju sa hipotekom kao instrumentom obezbeđenja, tada je potrebno da imaju najmanje dva finansijska izveštaja, da su poslovali sa poslovnim i neto dobitkom po poslednjem završnom računu i da nemaju gubitak iznad visine kapitala. Najveći iznos kreditne linije dostiže do 100 miliona dinara, a rok za podnošenje prijava nije vremenski ograničen.